Supruga i ja što smo danas sa vama. Trebali smo biti do utorka ovde, ali nažalost moramo ići već sutra za Zagreb, jer sestra od moje supruge bori se za svoj život. Pa ako se setite, pomolite se malo i za nju. A druga stvar, sedeli smo na početku tamo pozadi i slušali predivan program, zaista je bilo divno. A kaže mi ona kako nas toliko mnogo uspomena dele vežu za ovu crkvu. I istina je to, eto tu u ovoj zgradi rođena je naša ćerka koja sad ima 33 godina. Ovde je i blagosiljana bila. A tu smo radili velika četvorka ili čuvena četvorka, Vojica Milošević pastor, ko se seća neko njega. Pa onda Rade Milosavljević, koji je sad u Americi pastor, pa je onda Radiša Antić bio tu i ja. I to su nezaboravni dani bili, mi smo krštavali oko preko 80 ljudi godišnje, tako da to je bilo zaista predivno sa radom. Posle toga, eto, radio sam svugde. Po našoj zemlji, u stvari, Niš smo počeli, Beograd, pa onda Borča Ovča, pa onda Baranja, 3 godine u Baranji, pa onda 5 godine Crna Gora, Podgorica, i onda smo ponovo došli ovde u Beograd, gde sam bio zadužen za misionstvo i evanđelist naše unije. Sa tog mesta otišli smo na Filipine malo, pa sa Filipina skoknuli smo do Australije i evo tamo smo sad 22 ili 23 godine. Prvo sam 7 godina radio u jednoj našoj crkvi Salisbury. Ako hoćete gledati, mi isto snimamo naše sva predavanja. Samo napišite adventisti.salisbury.org i možete gledati isto i naše programe. Znači, 7 godina sam u toj crkvi radio, posle toga 7 godina u istom gradu, u jednoj drugoj našoj crkvi, sa ljudima sa našeg područja. Posle toga sam 7 godina radio u engleskim crkvama i evo, nakon 13 godina, ponovo su me vratili u Salisbury crkvi po drugi put i tamo sam sad, 2. godina je počela. Zaista, slava Bogu za sav taj naš put, kad se sabere sve 38 godina u službi. Mislim, pre 2,5 godine sam bio u Kruševcu, držao evangelizaciju, i u Podgorici, Danilo 2, sasvim. Cela evangelizacija, samo Danilo 2. Ako Bog dragi da, možete da se desi da dođem i kod vas, da vam održim još tu evangelizaciju, jer zaista pred našim očima se odigrava jedna od najdivnijih proročanstava u Božoj reči, to je iz Biblije. Ja mislim da sam rekao sve, da sad možemo krenuti na naše razmišljanje. Je, evo, sad će brat nam omogućiti da se upali. Razmišljao sam šta da vam podelim kao tematiku za ovog jutro, pa evo, odlučio sam da govorimo o Jagnjetovoj knjizi života. Jeste li razmišljali malo o toj knjizi života? Zašto se ona zove Jagnjetova? Okay. Rekao sam bratu, morat ću razgovarati s nekim ljudima u Brisbaneu da vam kupimo jedan pošteni videoprojektor, jer ovo je vrlo slabo. Okay. Dobro, učinit ćemo nešto ako Bog dragi da. Okay, vidi se, nadam se. Mi tamo, da vam kažem samo nešto o toj Salisbury crkvi, mi smo najveća crkva našeg porekla u Australiji. I, međutim, zadnjih godina smo se takođe usmerili na engleski jezik, pošto naša deca slabo govore na naš jezik, to je jedno. A drugo, pošto su prestali ratovi na ovom području, nemamo više priliv ljudi, i onda, izvinite što malo karikiram, ali otvorili smo se prema engleskom jeziku, tako da svake subote imamo jako mnogo ljudi
koji govore engleski jezik, a znaju da smo malo konzervativna crkva, tako da nam dolaze puno vernika iz drugih crkava, jer vole našu toplinu, našu otvorenost i propovedanje Bože reči, što najvažnije. Tako. Ta Salisbury crkva, dakle, radimo, jedinstveni smo, što kaže. Pre dva ili tri meseca smo počeli da delimo hranu siromasima u našem crkvenom holu. Ja skupim hranu, donesem hranu. Mi imamo tamo takozvani food bank, ne znam kako bi se ovde zvalo, gde možemo kupiti po sniženoj ceni hranu da bismo davali, dakle, taj food bank government podupire, tako da mi nabavimo tu hranu, donesemo je i onda, eto, delimo ljudima. Otprilike imamo preko 50 familija koje dolaze redovno svake srede da dobiju paket hrane, nose to kući i tako dalje. To nam omogući, nekad i mi idemo tamo u eri gde su siromasi, pa onda idemo od kuće do kuće i delimo hranu. Tako, počeli smo s tim radom, nismo nikog zvali, niti delimo hranu da bi nekog zadobili, ne, delimo hranu zato što smo dobri, što sledimo Isusa Hrista, a Bog je učinio i blagoslovio. Imamo tri duše koje nam sad redovno dolaze svake subote, a ljudi koji su dolazili da uzmu hranu. Eto, Bog nas blagosilja i sa tim načinom. I mogu vam reći da se cela crkva prenula, nešto konkretno radimo, pomažemo ljudima i stvarno svi su radosni zbog toga i osjeća se jedan novi duh u crkvi i tako dalje. Eto, da znate šta radimo. Idemo da razmišljamo o ovoj temi. Dakle, Jagnjetova knjiga života. Šta je to Jagnjetova knjiga života? Kakva je to knjiga? Zašto se zove Jagnjetova? Zašto se zove života, knjiga života? Ko je napisao tu knjigu? Čija imena su u toj knjizi? Kako da i ja budem upisan u toj knjizi? Vidite, sve su to pitanja koja duboko zadiru, dakle, svojom prirodom, takođe dodiruju naše srce i normalno traže određeni odgovor i sa naše strane. Pa eto, uz Božju pomoć, znači, pokušat ćemo da odgovorimo na ova pitanja. Izvinite što je i na engleskom, ali jednostavno rekao sam, moram tako propovedati, jer stalno svake subote prevodimo propoved ili na engleskom ili na našem jeziku. Dobro, tekst kaže ovako, da malo razmišljamo o važnosti ove knjige. U to će se vreme podignuti Mihailo, veliki knez koji brani tvoj narod. Biće žalostno vreme kakvog nije bilo od kako je narodo do tada i u to će se vreme izbaviti narod tvoj, svaki koji se nađe zapisan tako u knjizi. Da li je važna ova knjiga? Očigledno, primetite. Biće spašen ili izbavljen svaki koji se nađe zapisan u knjizi. Prema tome, izuzetno je važno da budemo zapisani u toj knjizi, jer od toga nam zavisi sudbina. I to je ono što pričam. Da li je moguće da govorim sa mikrofonom? Ako bi moglo bilo bolje, pošto moram se okretati da vidim. Ko je zadužen? 1, 2, 3. Odlično. Dobro. Bolje je ovako. Dakle, primetite ovo koliko je ta knjiga važna za svakog od nas i onda prirodno pitamo se kako da budem zapisan u ovoj knjizi. Kako da Mihailo bude onaj koji će odbraniti mene ili moje ime i zadržati u toj knjizi. Dakle, to su sve važna pitanja i hajde da razmišljamo o tome. Pogledajte ovaj tekst u Otkrivenju. Kogod nije upisan u knjigu života, bačen je u ognjeno jezero. Da li je važna ova knjiga? Očigledno je itekako važna. Primetite, sudbonosno je važno biti zapisan u ovoj knjizi. Jer druga sudbina jeste jezero ognjeno. Niko od nas ne želi da bude bačen u jezero ognjeno, jer to je druga, to je večna smrt. To je kao da nikad nismo ni postojali. I zašto bi to bila naša sudbina kad možemo biti zapisani u životnoj knjizi Jagnjetova?
Hajde da danas posebno razmišljamo o tome i da možda danas i odlučimo da zaista čvrsto budemo u toj knjizi i ostanemo u toj knjizi, što je još možda važnije od svega. Hajmo dalje da pogledamo. Kaže tekst ovde, zametak moj videše oči tvoje. U knjizi je tvojoj sve to zapisano i dani zabeleženi kad ih još nije bilo ni jednoga. Dakle, postoji neka knjiga na nebu u kojoj je, kao što vidite, zapisan tvoj i moj život, u koju je pisao neko, dakle, koji vodi računa o tebi, o meni, o našem spasenju i koji, možemo slobodno to tvrditi, od srca, od sve svoje duše želi da naše ime bude i ostane u toj knjizi. To je naš Bog, to je naš Gospod Isus Hrist i to je vrlo ohrabrujuće za sve nas. A sećate se tamo kad je Mojsije progovarao i bio zastupnik Božjega naroda, pa kaže, oprosti im greh. Pogledajte kakva je to dubina ljubavi prema Božjem narodu u Mojsijevom srcu. Oprosti im greh. On je slika našeg Gospoda Isusa Hrista koji se u svetinji tamo bori za nas. Ako li nećeš, kaže Mojsije, izbriši me iz knjige svoje koju si napisao. A Gospod reče Mojsiju, ko mi je zgrešio, onoga ću izbrisati iz knjige svoje. Primetite, Mojsije je bio spreman i u svom posredništu da žrtvuje svoje lično spasenje za dobrobit Božjega naroda. A Gospod reče Mojsiju, ko mi je zgrešio, malo ćemo više o tome, ko je učinio neprostivi greh, koji je odbacio sav glas Svetoga Duha, onoga ću izbrisati iz knjige svoje. To je Božja knjiga. I vrlo je zanimljivo da su tu napisana imena ljudi, dakle, koji će dobiti priliku da dobiju život večni. Luka 10.20, sam Gospod kaže, ali nemojte da se radujete tome što su vam duhovi pokoravaju, nego se radujte što su vaša imena zapisana na nebu. Dakle, vidite, ova tema o kojoj smo počeli da razmišljamo je neka tema koja inspiriše, koja nadahnjuje, koja tebe i mene može, dakle, da nadahne, da se radujemo. Halo, radujte se, jer su vaša imena zapisana na nebu. Pa ko se ne bi radovao tome? Ali pitam vas, da li imamo tu radost? Jer ako smo kiseli hrišćani, ako smo bodljikavi hrišćani, kakav ćemo uticaj imati u ovom svetu? Pa niko ne voli da sluša take ljude. Ali ako smo ljudi koji su svesni da su njihova imena napisana na nebu, da smo spašena deca Božja, da je Bog naš Otac Nebeski i naslednik svega, da smo naslednici svega, prema tome vidite, mi imamo onda, kako bi rekao, jednu misiju u ovom svetu. Mi onda propovedamo i ponašamo se kao carevi neba, kao Hristovi predstavnici na ovoj zemlji, kao ljudi koji su počastvovani da budu zapisani na nebu. Kakva radost! I ja se molim Bogu da Duh Boži upiše ove reči, dakle, u srca svih nas, da imamo tu radost. Da imamo tu radost, jer onda imamo šta da kažemo o ovom svetu. Bez toga ništa. Ok. Hajde sada da malo pogledamo šta je ta knjiga života, malo prirodu te knjige života da razumemo. Kaže tamo i ništa nečisto neće ući u njega, u Novi Jerusalim, niti iko ko čini nešto što je gadno i lažno, nego samo oni koji su upisani u Jagnjetovu knjigu života. Primetite, dakle, prva stvar, pozitivna stvar, a to je da ko je upisan u knjigu, ući će, dakle, u taj Novi Jerusalim, koji su upisani u Jagnjetovu knjigu života. Ništa nečisto, ništa gadno i lažno. Primetite, to je moralna stvar. Dakle, našu sudbinu će odrediti naše moralno stanje, stanje našeg srca i našeg odnosa koje imamo prema Bogu i Gospodu Isusu Hristu. I zato, vidite, mala je odgovornost i na nama.
Bog od srca želi da mi budemo tamo i već je i napisao naša imena tamo. Ali, pazite, ne može Bog učiniti ništa ako ja se suprotim, ako odbijam taj njegov poziv ili ako se okrenem u neki nemoralan život i onda dođem u opasnosti da izgubimo ono što nam je Hristovom žrtvom obezbeđeno. Hajde još malo da pogledamo to. Otkrivenje 17 kaže, stanovnici zemlje čija imena nisu od postanja sveta zapisana u knjizi života, začudit će se kad budu videli zveri i tako dalje. Ali primetite ovo, dakle, neka imena nisu zapisana u životnoj knjizi, Jagnjetovo od postanka sveta ili od početka. Vrlo zanimljivo, neka imena su zapisana u toj knjizi, a neka nisu zapisana. Pa zašto nisu zapisana i kako je moguće da nisu zapisana kad ne Gospod Isus sišao sa prestola svemira, uzeo ljudsko obličje i umro na krstu za nas, omogućivši time da svako ljudsko biće bude spašeno. Pa kako je to onda moguće da nečija imena nisu to zapisana? Kada Sveti Duh posvećuje naš život, kad nam Sveti Duh daje silu da pobedimo naše slabosti i nasleđene i ove stečene, dakle, sila je Božja to. Kako je onda moguće da neko zaluta? Kako je moguće da neko bude izgubljen? Kad je Bog dao svoga sina da umre na krstu za nas. Veliko je to pitanje, ali znate i sami, mi ipak moramo se složiti sa Bogom i podrediti Bogu da bi se ispunilo ono što je Božja volja za nas. Hajde da dalje malo razmišljamo. Da pogledamo sada poreklo ove knjige života. Kaže ovako tekst biblijski, otkupljeni smo dragocenom krvlju Hrista, jagnjeta, bez mane i ljage. On je predodređen pre postanka sveta da bude jagnje Božje. Pre nego što je Bog stvorio išta, Sveto Trojstvo je napravilo plan spasenja, učinilo je večni zavet. Tu se Isus ponudio da bude naš zastupnik. Tu je Isus rekao, ja ću umreti za te prestupnike i buntovnike. Ja ću ići na krst da kazna Božeg zakona padne na mene. Da, on je predodređen pre postanka sveta. Naš spasitelj je bio. Bili smo voljeni, bili smo poštovani, bili smo visoko cenjeni još pre nego što smo stvoreni. Radujmo se tome. Budimo svesni toga. Gospod nas ljubi, ljubavlju večnom, što kaže tamo Jeremija. A ta ljubav večna podrazumeva i prošlost, i sadašnjost, i večnu budućnost. Da, Gospod nas ljubi. Predodređen pre postanka sveta. Kakva je to Hristova ljubav, razmišljajte o tome. Da je On bio spreman od večnosti da umre za nas i da je živeo pod uticajem toga. Hajde još jednom da pogledamo. Kakle klanjaće se toj zveri, svi stanovnici zemlje, čija imena od postanka sveta nisu napisana u knjigu života zaklano jagnjeta. Dakle, ovo je strašna stvar, da nečija ime neće biti zapisano u knjizi. Ili je bilo zapisano, ali je izbrisano u jednom trenutku i o tome ćemo nešto reći. Hajde dalje. U 2. Timotijeva 1 čitamo, koji nas je spasao i pozvao na sveti život. Tako je. Ne zbog naših dela, nego zbog svoje namere i u svojoj milosti, koja nam je dana u Hristu od večnih vremena. Primetite, Isus je jagnje zaklano pre postanka sveta i tu pre postanka sveta Bog je unapred i znao ko će prihvatiti njegov poziv. On je unapred znao, dakle, kako i ti i ja ćemo reagovati, ali u svojoj milosti koja nam je dana u Hristu od večnih vremena, a objavljena je sada kad se pojavio naš spasitelj Isus Hrist. Dakle, to je bila tajna sakrivena od postanka sveta, tajna koju nisu znali ni anđeli. Lucifer nije imao pojma o nekom planu spasenja.
I on je mislio da kad su Adam i Eva zgrešili, sada će doći Bog i sada će ih odmah ubiti tu. I bio je spreman da vikne celom svemiru, pogledajte kakav je Bog, zbog jedne greške on ih ubiva. Svi ćete tako proći u svemiru ako ne stanete na moju stranu. Ali ne, nije on imao pojma da postoji neki plan spasenja koji je sad u tom trenutku trebao doći do izražaja. Dolazi Gospod, ali ne da ih kazni i ubije. Jer sećate se da je Bog zapretio, u koji dan okusite s njega, umrećete. Pa zašto nisu umreli? Pa zato što je na nebu već neko se ponudio da umre umjesto njih. Sve je bilo spremno. I sad je došao Gospod Isus i objavio im. Sećate se kad su ona dva jagnjeta, kaže da ih obuko u jagnječu kožu. Pa da, ali prethodno morao da ih ubije. Kad ih je ubio, Adam i Eva su drhtali, hoćeš li nas tako ubiti? Da, to ste zaslužili, kaže Isus, ali neću. Ja ću doći, ja ću postati jagnje Božje. I ja ću umreti za vas i zavredit ću moju pravdu koju ću vam dati da možete biti obučeni u moju pravdu. I citav svemir je zadivljen i bit će još zadivljen, jer mi ćemo biti jedini koji ćemo hodati u večnosti u odelu Hristove pravde. Gledat će nas anđeli pa će reći, za ove je Gospod Isus umra. Poglede kako su lepi. Pa mi ih volimo zato što je Isus umro za njih. I normalno živjet ćemo sa njima. Predivno, budućnost je Bog pripremio za nama. Hajde sada da razmišljamo o vrlo važnom pitanju. Kako biti zapisan u ovoj knjizi života? Otkrivenje 20.15. Kogod nije bio upisan u knjigu života, bačen je u ognjeno jezero. Primetite, kako da kažem, grčevito mi mora da nastojimo da budemo zapisani u toj knjizi. Zašto? Pa radi se o našoj večnoj sudbini. Ali vidjet ćete, nije teško biti zapisan u ovoj knjizi. Zašto nije teško, vidjet ćemo. Hajde prvo da pogledamo suštinu plana spasenja za nas. Rimljanima 3.23. Jer svi sagrešiše i izgubili su slavu Božju. Prva osnova za svakog od nas da shvatimo da smo grešnici, da smo sagrešili. Ovih dana u Bajinoj bašti tamo, bio sam u jednoj prodavnici, jedna žena se fali drugoj osobi, pa kaže kako je dobra, kako je pored svoje dvoje dece očuvala također dvoje tuđe dece i tako dalje. Lepo je to što se tako, što je to uradila, ali to nije njena hvala. Okej. Okay. Dok god mislite da ste dobri u sobstvenim očima, daleko smo od Boga. Dok god mislimo da smo samo pravedni, daleko smo od Boga. Dakle, prva stvar, moram da shvatim da sam grešan i da mi treba spasitelj. Dakle, kako god da si dobar, što god da si dobar, možda i jesi nešto dobar, ali to je samo zbog uticaja Hristovog u tvom životu. To je možda samo zbog delovanja Svetog Duha u tvom srcu, ali to nije tvoja zasluga. To Bog deluje u tebi. Da hoćeš i da učiniš. Nema nama hvale, mi smo zaludne sluge, što kaže Božja reč, i tako dalje. Jer sve zavisi od Hrista. Ajmo dalje. Pogledaj to. Jer je plata za greh smrt. Ja sam grešan. Ti si grešan. Kako god da volimo Boga, ali grešimo isto u našem životu. A plata za greh je smrt, ne ova na groblju, Lešću ili ne znam kako se zove. To je samo posljedica greha. A ovo je plata večna smrt u jezeru ognjeno. To je sudbina svih nas ako smo, mi kažemo out of Christ, kako? Ako smo van Hrista. Dakle, plata za greh je večna smrt. Izgubljen sam bez Hrista. E, vidi, to je dobra sad pozicija. Sad smo spremni da tražimo Hrista i da tražimo spasenje. Rimljanima 5.8. Ali Bog pokazuje svoju ljubav prema nama u ovome. Dok smo još bili grešnici, Hristos Isus je umro za nas. Ljubio nas je već. Umro je dok smo bili grešnici. Kao što brat danas je ispričao ovo predivno iskustvo. Dakle, Bog ga je ljubio još pre.
Bog je planirao za njega sve, pa dao mu čak i tu bolest da bi ga sprečilo da srlja u propast i u sve ostalo što dolazi iza toga. Dok smo još bili grešnici, Isus Hrist je umro za nas. Umro za nas. Pa koliko onda mi vredimo? Ako je Gospod Isus, koji je u stvari Bog, koji je u stvari stvoritelj, onaj koji održava celi ovaj svemir, On je umro za nas. Pa koliko onda mi vredimo? Pa nema cene. Ne postoji procena naše vrednosti. A mi se ponašamo jedan prema drugome kao da smo bezvredni kamen. Ne, no. Za nas je umro Gospod Isus Hrist i nemojte to nikad zaboraviti. Dakle, dok smo bili grešnici, drugim rečima, dok nismo poznavali Hrista, aha, On je već umro za nas. Dakle, primetite ovo. Hajde sad da pogledamo ovaj citat Duha proroštva. Grešniku se, zahvaljujući iskrenom pokajanju, veri u Hrista i poslušnosti savršenom Božjem zakonu, pripisuje Hristova pravda. Ona postaje i njegova pravda. I njegovo ime se zapisuje u životnu knjigu Jagnjetovu. On tako postaje dete Božje, član njegove carske porodice. Jasno, glasno. Kad prihvatemo Hrista za svog ličnog spasitelja. Tamo gde sam bio u Bajinoj Bašti, jedna devojka iz Beograda ima rak debelog creva i jetre. I tu je bila, upoznali smo se i počeo sam joj pričati o Hristu. A ja ne znam, stvarno Bogu hvala, tako me nadahnuo da nikad u životu nisam lepše pričao o Hristu. Devojka 36 godina ima, slušala je. Ja kažem, postavi pitanja nekom. Ma nemam pitanja, sve je jasno. Slušala je ko jedno dete i prihvatala detinjom verom Hrista. Pita me kako da se moli. Ja je pričam i zapisala je kako princip molitve. Ja kažem, da li možeš da voliš tako Hrista o kakom sam ti pričao? Kaže, mogu. Jesi li spremna da ga prihvatiš za svog ličnog spasitelja sada? Jesam. I onda smo se molili. Da ste čuli tu molitvu njenu, kako se molila iz dubine duše, jednostavno, kažem vam, ko dete, ali Gospod, kad je završila molitvu, čestito sam i rekao, postala si dete Božje sada. Tvoj život i tvoja sudbina je u Božjim rukama. Veruj svom Ocu nebeskom. I rekao, i on će te izlečiti, on će te isceliti. I rekao, čitaj knjigu koju ćeš dobiti. Podelio sam sve čežnje vekova i velike borbe i sad nemam za nju, ali sam brzo zvao brata Nemanju iz Užica, kolportera, i rekao, donesi mi, molim te, nekoliko još. I onda sam je dao tu knjigu, evo, rastali smo se. Neka je Bog blagoslovi. Ali samo sam je uzeo za ilustraciju tog momenta kad prihvatiš Hrista za svog ličnog spasitelja. E, tog trenutka i postaješ dete Božje. I Hristova pravda ti je darovana, koju nikad nećeš izgubiti, osim ako se ne okreneš kao Saul ili Juda protiv Boga. Idemo dalje, vreme ide. Pogledajte još. Otac, Sin i Sveti Duh, sile beskonačne, svemoćne, primaju one koje stvarno uđu u zavetni odnos sa Bogom. Oni su prisutni na svakom krštenju, tako iduće subote imate krštenje. Dakle, Bog Otac, celo Sveto Trojstvo će biti tu prisutno. Zašto? Oni su prisutni na svakom krštenju da primaju kandidate koji su se odrekli sveta i primili Hrista u svoje duše. Mi mislimo, samo smo mi svedoci krštenja. No. Tu je Bog nevidljivi. Tu će On biti da je primi, tu osobu. Ovi kandidati su ušli u porodicu Božju, a njihova imena se upisuju u Jagnjetovu knjigu života. Dakle, vidite, i zavet se čini sa Bogom. I time se također upisuje naše ime u knjigu života. A evo Efesima. Kaže, u njemu ste kad ste poverovali, da, kad smo poverovali, i obeleženi ste pečatom obećanim Svetim Duhom, koji je zalog, ili kako vi kažete još reč zalog? Kapara. Ja, stara reč. Kapara, dakle, našeg nasledstva.
do otkupljenja onih koji su Božja svojina, na hvalu i njegovu slavu. Dakle, primetite, primaju Svetog Duha, ulaze u zavet, Bog ih prima, primaju Hristovu pravdu i evo vidite, primaju zalog ili garanciju Svetoga Duha. Da, evo kao što vidite ovde na engleskom. Garanciju Svetoga Duha. Jer Sveti Duh je taj koji nas drži u Hristu. Normalno, kad sarađujemo s njim. Ok. Ajmo da pogledamo. Čim smo postali deca Božja, naša imena su zapisana u životnoj knjizi Jagnjetova. Vrlo jednostavno. Kad ljudima svedočite, kad su ljudi spremni, kad slušaju Božju reč koju im iznosite, onda i pozovete da prihvate Hrista. Nemojte samo, ja sam mu rekao, Isus je umro za spasenje sveta. To ga neće spasiti. Isus mora biti njihov lični spasitelj. Ako ste došli do te granice, onda još jednu. Dovedite ga do Hrista. Kleknite i pomolite se sa tom. Neka ta osoba svojim rečima prihvati Hrista. Ako ne zna, nikad se nije molila, vi se molite, a neka ona ponavlja. Neka ponavlja za vama, dakle, rečenicu po rečenicu. I to je predivno. To je divan posao. E sad, ako smo upisani, a većina od nas jesmo, kako ostati sad u toj knjizi? Sećate se kako se Mojsije molio. Zaista je to bio duh posredništva, pravi. I ovde sada imamo jedan citat. Mojsijeva molitva usmerava naše umove na nebeske zapise u kojima su zapisane imena svih ljudi gde su verno zapisane njihova dela, bila dobra ili zla. Knjiga života sadrži imena svi koji su ikad služili Bogu. Bio katolik, bio ovaj, bio onaj, kogod je rekao ja verujem u Boga, u Hrista, ok, zapisanje. Ako ga neko od njih napusti i tvrdoglavom ustrajnošću u grehu, konačno otvrdne za uticaj njegovog Svetog Duha na sudu će njegovo ime biti izbrisano iz knjige života i on će biti predan uništenju. Dakle, Isus koji je naš zastupnik i sudija, kad se otvori tamo knjiga života i nađe se naše ime ili čije, dakle, i Isus pročita sve šta je tamo zapisano, Isus koji nas ljubi, koji je dao svoj život, on od srca želi da mi tamo ostanemo. Ali, ako smo svojevoljno odlučili tvrdoglavo i odbacili i njega i njegovu volju, šta on drugo može nego da kaže, oče, poštujem izbor ove osobe. Ona je tako izabrala. Ja sam izabrao da je spasim, da bude u životu večnom sa mnom, ali ova osoba, nažalost, me je odbacila. Oče, neka ime ove osobe bude izbrisano iz knjige. Vrlo je to žalosno za Hrista, jer on nas neizmerno voli. Ne zaboravite, on je umro za svakog stanovnika ovoga sveta. I Biblija kaže o toj mogućnosti, evo i u Starom Zavetu, nek se izbrišu iz knjige života. I s pravednicima nek ne budu zapisani. Dakle, to je strašna mogućnost koja nekad visi nad glavama svih nas. I zato vas pozivam ovoga jutra, budite ozbiljni u vašem odnosu sa Bogom. Jer Isus je umro na krstu, zapečatio vas je Svetim Duhom, ali vaša volja može sve to da odbaci. A Bogu ništa drugo ne ostaje nego da prihvati slobodan izbor svake osobe. I zato ne igrajmo se sa našim spasenjem. Kažem vam, ljudi će za svaku nekorisnu reč koju izgovore odgovarati na dan suda. Dakle, Isus je rekao, upozorio nas da će postojati jedan dan suda. Vidite, ako znamo da postoji dan suda, živjet ćemo puno ozbiljnije nego što bi normalno živjeli i radili. I zato vidite, vrlo je ozbiljno ovo da budemo svesni da ćemo jednog dana, dakle, biti ipak ispitani na nekom sudu. Ne treba se bojati nikakvog suda ako smo u Hristu, ako ga ljubimo svim srcem i ako ga sledimo po svetlosti koju nam je Bog dao. Nema nikakve sumnje u vezi toga. Ali ako sam pokvaren čovek, ako imam zadnje misli, ako radim jedno, a drugog propovedam, onda imam razloga da se bojim.
i da se plašim. Jer Bog će, pravedni Bog. I zato vidite, vrlo je to ozbiljno i to nas čini ozbiljnima u našem hrišćanstvu. Da, jednog dana pojavit ćemo se na sudu. Hoće li Hristos biti za nas sudija ili će biti naš branjenik, zastupnik, o tome mi odlučujemo. Jer Isus je jedno i drugo. Za neke će biti sudija, za neke će biti spasitelj. Ne dao Bog da, da Gospod Isus bude sudija svima nama, nego da bude naš spasitelj i to je vrlo važno. I zato kaže postupajmo uvek pošteno, pravedno u ovom svetu. Dakle, ljudi moraju da vide da smo mi drugačiji. Ako smo isti kao ovaj svet, pa onda nemamo vez za njih. Dakle, treba im da vide da smo drugačiji. Dakle, jeste, mi moramo se ponašati po ovim principima i tako dalje. S neba se otkriva Boži gnjev protiv svake bezbožnosti. Primetite, ovo je vrlo bitno, vrlo važno da razumemo, jer tako deluje naš Bog. A evo, šta kaže Duh proroštva? Imena mnogih koji su lišeni duhovnog života nalaze se u knjigama crkve, ali nisu zapisane u životnoj knjizi. Dakle, primetite, ljudi lišeni duhovnog života, ljudi koji se ne mole Bogu uopšte, nego tu i tamo pomole se, nemaju vremena za čitanje Bože reči. Ko će sad to da čita? Pa nisam ja teolog, nisam ja pastor, pa sada da čitam. 2 minuta pročitam ono na brzinu i brzo trči na rad. Takvi ljudi su lišeni duhovnog života. Lako je biti pravoslavac, znate, sa 2 minuta čitanja Biblije. Ja. Ali biti adventista, nikad ne možeš biti adventista sa 5 minuta ili sa jednim odsekom biblijske pouke. Mi moramo da proučavamo Božju reč, ako treba i satima, mi treba da uživamo u Božoj reči. Nema veze ako nisi propovednik. Ti proučavaš, to je hleb života za tebe. Ti to čitaš za tebe. A vidjet ćeš, ako tako svaki dan jedeš Božju reč i hraniš se njom, sutra dan ćeš i te kako imati šta da kažeš ljudima oko tebe. I na poslu, i na fakultetu, i svugdje, i tamo desi. Dakle, vidite, moramo biti duhovni ljudi. Duhovan čovjek znači vođen svetim duhom, na novorođen i vođen svetim duhom. Sveti duh mora da nas vodi i posvećuje u našem životu. I zato, vidite, to je vrlo važno. Kao što vidite ovdje u igri Naš život večni. Pored imena onih koji su se istinski pokajali, to je sad divno, za svoje grehe i koji su verom priznali Isusovu krv kao svoju žrtvu očišćenja, bit će zabeleženo oproštenje u nebeskim knjigama. Tako je. Krv Hristova nam treba svaki dan. Ne samo kad se krstimo, nego svaki dan. Svaki dan činimo grehe. Namerne, nenamerne, slučajne, ovakve, onakve. Čim se prejedeš, već si načinio greh. Čim spavaš malo duže, evo, već ti greh tu. Čim nemaš vremena za zajednicu s Bogom, evo, greh je na vratima. Razumete, ne moramo mi ništa zlo da činimo, ali naše srce je buntovno. Ako nije pod kontrolom Svetoga Duha, naše ja odmah iskoči i počne da vodi naš život. Da nas vodi naše ja, a ne Duh Boži. I čuvajmo se dakle toga. Zato mi ni treba molitva i proučavanje, a ne zbog neke teorije ili neka. Pošto su postali učesnici Hristova pravde i njihov karakter pronađen da je u skladu s Božjim zakonom, njihovi grijesi su bili izbrisani i oni su sami proglašeni dostojnim večnog života. Učesnik Hristove pravde, njegov karakter. Dakle, ljudi koji se druže s nama ili dođu u kontakt s nama, posle tog razgovora s nama oni moraju da kažu, ej, pa ja vidim Hrista u tom čovjeku. Bio sam u Maleziji tamo u jednom našem institutu adventističkom. I moja žena i ja smo doživjeli nešto i rekli smo, pa mi nikad u životu nismo vidjeli ovakve hrišćane kao što su tamo, naši vernici. Ne možete da ne vidite Hrista u njima. To su taka ljupka bića, tako divne osobe. Sve što rade, sve što su tamo radili, sve s molitvom rade.
Tolika mi je vera. Jedna osoba, pričamo s njom, dođi kod nas u Australiji i tako dalje, sa tim poslom to možeš raditi. Ne, kaže, ne želim ja to, kaže, ne želim to. Ja sam zadovoljna ovde da služim Hristu i tako dalje. Nešto predivno. E, takim trebamo mi da budemo. Gospod kaže preko proroke se, jer ja sam brišem tvoje prestupe, sebe radi greha tvojih ne pominjem. E, to nam treba. Gospod briše naše grehe, mi trebamo Hristovu krv svaki dan, svake večeri i onda imamo mir s Bogom i blago nama kad je to u pitanju. Ko pobedi, obući će belu odeću i neću mu izbrisati ime iz knjige života, nego ću mu ime priznati pred svojim ocem, pred njegovim anđelima. Ko pobedi, primetite ovo. Dakle, nije dovoljno samo da se borimo. Isus je omogućio svima nama pobedu. Neko je jutros rekao da je Isus postio 40 dana i pobedio, ali tako? Pa da, pobedio je za nas. Svojom pobedom je dobio pravo, moralno pravo da tu pobedu da svima nama. Svojom pobedom, dakle, otvorio je vrata da svi možemo biti pobednici, da verom u njega i u njegovu krv i u silu možemo pobediti. I zato, vidite, vrlo je važno, tu se mi pobeđujemo silom Božjom koja je u nama. Dakle, neću izbrisati ime njegove iz knjige života, nego primetite ovo, nego ću ime priznati pred svim svojim ocem i pred njegovim anđelima. Zamislite da Isus pred anđelima prizna tvoje ime. Da Gospod kaže, da, želim oče da ime te i osobe ostane zapisano za svu večnost. Nema veće časti nego što će to biti. I zato ovoga jutra, braćo moji i sestre, hajde da se borimo, da pobedimo. Imamo ogromnu prednost što smo se možda rodili kao adventisti ili što smo sada adventisti, milioni ljudi i milijarde. Znate li da jedno 3-4 milijarde ljudi uopšte nije čulo za Isusa Hrista? Pojma nemaju ko je Isus Hrist. A ti imaš. Tebe je pozvao. Član si crkve ili prijatelj ove crkve. I tu si. Nemojmo prokockati tu zlatnu priliku koju nam je Gospod dao. Nego odlučimo se, ja ću biti pobednik u ime Isusa Hrista. Gospode, hoću da stanem potpuno na tvoju stranu. Upotrebi me. I Bog će nas upotrebiti. Bog će vas upotrebiti. Ja se jako radujem, u Australiji imamo jedan mali fenomen, a to je da mlade osobe prekidaju svoja studiranja, prekidaju svoje zaposlenja, mehaničari prodaju svoj biznis i idu da budu misionari da rade za Bog. Svi mi adventisti, toliko znamo Bibliju da smo svi sposobni da sad odemo i da budemo misionari. Ma ne treba vam nikakva škola, ne treba vam ništa. Svi znate i Danila i otkrivenje i sve živo znate. Samo da odemo, da nas nešto motiviše. I šta sam teo reći, naši mladi, idu, sada je otvorena taka mogućnost, 3 meseca kurs da budu biblijski radnici i kolporteri. Idu 3 meseca i završi. U mojoj crkvi imamo 3 osobe koje su tako završili i zaista je predivno. U prethodnoj crkvi, kad sam bio u Engleskoj, mladić mi završio, koji je bio narkoman i koji je diler bio, prodavao je drogu i sve, završio u zatvor i u zatvoru se obratio. Vratio se, tu je pomagao u crkvi, otišao je, završio taj tečaj, vratio se, ja ga uzeo za svog pomoćnika tu, radio je, dao sam mu evangelizaciju da ima i toliko se pročulo kako uspešno je radio, da ga je jedan predsjednik konferencije pozvao da bude pastor, da dobije 3 crkve. Sada ga kažu, ajde svake godine idi u Avondale, polako da završiš teologiju, ali su ga primili da bude pastor sa 3 meseca škole. A mi studiramo tu 4-6 godina, a on sa 3 meseca kursa. Okay? Prema tome, svi možete da budete misionari za Hrist. Pastori su drugo, evanđelisti su drugo. To je njihov posao na koji je Bog. Ali svi smo Hristovi svedoci. Kad vi doživite Hrista, vi imate šta da date ovom svetu. Eto, ovde bih stao.
da ne zloupotrebim ovo vreme koje ste mi dali. Od srca se molim Gospodu da stvarno blagoslovi sve vas i mene takođe. Bio sam malo bolesan, imao sam šećer, dijabetes, pa sam imao i malo više ovoga holesterola u krvi, zato je razlog zašto sam došao ovamo. I hvala Bogu, sve se vratilo na normalu. Samo i meni nek Bog pomogne da držim se Božih principa, tako? Ok, sve želim od srca da vas pozdravim, neka vas Bog blagoslovi na čelu sa vašim pastorima, pa vidimo se ako Bog dragi da nekada. Slava neka bude našem Gospodu Isu Hristu, amen.